Doktorka Dimitrijević, nekako je ovaj zimski period karakterističan kada su nam ambulante pune. I to je posebno zastupljeno kod mlađe populacije, kod dece školskog uzrasta. Oni su nam nekako ta najosetljivija grupa. Šta je zastupljeno ovih dana, sa kakvim se problemima suočavate u ambulanti u poslednje vreme, evo sad i pred krajem onog prvog polugodišta, da tako kažemo, i sada tokom ovog raspusta oko novogodišnjih praznika? U toku svake zime, naravno da su tu je sezona prehlada, a naravno i očekuje se grip. Ove godine nas je on iznenadio i došao je nešto ranije, poranio je, tako da mi već imamo klasične kliničke slike gripoznih infekcija kod dece školskog uzrasta. Mi smo dve nedelje unazad beležili svakodnevno porast broja infekcija koje su ličile na grip. U toku novogodišnjih praznika i naših dežurstava imali smo neuobičajenu gužvu, tako da gripa ima, međutim zbog praznika, naših odsustvovanja i drugačijih sistema rada nismo još uvek izolovali o kom se virusu gripa radi, ali to ćemo uraditi i ovih dana, ali ono što je važno to je reći da gripa ima. Mi smo normalno, kao i kod svake virusne infekcije, ono što roditelji treba da znaju i ono što mi savjetujemo, to je da kod lečenja gripozne infekcije ne pomažu antibiotici, tako da propisivanje antibiotika ne dolazi u obzir, nekada roditelji insistiraju. Međutim, nakon pregleda, kada lekar ustanovi da se radi bilo o prehladi, bilo o gripu, znači antibiotici se ne upotrebljavaju. Sa kakvim simptomima oni dolaze? Ima i dece koje su prehlađena, ima i gripozne dece, otprilike je negde klinička slika i simptomi mogu da budu isti. Međutim, ono što grip odvaja od prehlade, po čemu se on razlikuje, to je upravo da gripozna infekcija najčešće nastupa naglo. Imate praktično iz čistog zdravlja, odjednom loše opšte stanje, skok temperature, 38, preko 38, 39, bilo i dece koje su imala 40 stepeni, znači jako povišena telesna temperatura, onda opšta malapsalost, jedna slabost, bolovi u mišićima, zglobovima, prosto osetljivost kože na dodir, uz to imamo i simptome prehlade, a to su zapušen nos, grebanje u grlu i suvi kašalj. Znači, po tim opštim tegobama koje su mnogo izraženije kod gripozne infekcije, mi ga najčešće i razlikujemo od obične prehlade, jer kod prehlade to drugačije ide. Tako da, ovih dana smo imali stvarno povećan priliv pacijenata, nešto je situacija danas bolja, normalno se radi, pa smo podelili posao, ali je puno roditelja zvalo telefonom jer su ljudi čuli da ima gripa i prosto zovu da se informišu kako da se ponašaju. Mi zakazujemo kontrole za 3 do 4 dana, naravno preporučimo sve što dete treba da uzme od simptomatske terapije, jer sva ona terapija koja se dobija je za ublažavanje tegoba i simptoma infekcije. To su kapi za nos, to je lek za povišenu temperaturu, savjetujemo tople napitke, povećan unos vitamina, to je ono što sve pomaže da se organizam lakše izbori sa infekcijom virusom gripa. Roditelji su zvali, tako da su podeljeni savjeti i naravno, pošto svaka virusna infekcija pa i grip može da se iskomplikuje, zakazujemo kontrole za 3 do 4 dana ukoliko ne dođe do pada telesne temperature ili ukoliko se stanje deteta pogorša. Pomenuli smo, kada smo se pripremale za ovaj razgovor, i to da je ministarstvo eto negde objavilo zbog pojave gripa da se negde produži ovaj zimski raspust deci, taj praznični, da tako kažem. Da, ja to zvanično još uvek nisam čula, međutim od jutros je bilo najava da će ministarstvo zdravlja u toku prepodneva doneti odluku o produženju ovog prazničnog raspusta, što će značiti puno, upravo zato jer ako sad decu vratite u kolektiv, bit će oni koji će otići bolesni i onda se u kolektivu virus gripa koji se inače brzo širi, onda će tek biti puno, puno bolesnih. Ovako ćemo malo da isečemo puteve širenja, pa se nadamo da
Mi svake godine imamo grip, ali nadamo se da to neće biti u toj razmeri, ali svakako spremni smo i ukoliko se proglasi epidemija gripa da preduzmemo apsolutno sve mere koje su potrebne. I naravno ono što je važno to je da treba izbjegavati kontakt sa obolelim, znači sada nema druženja, nema ljubljenja. Virus se prenosi time što se najčešće udišu virusne čestice koje se izbacuju kod obolelih osoba kada one kijaju, kašlju, kada duvaju nosu, maramicu. Znači infekcija je moguća direktno, ali moguće i indirektno preko zaraženih predmeta. Tako da ono što savjetujemo to je isto, znači da se duva nos u maramicu, da se maramica baci, da se često peru ruke jer se najčešće prljavim rukama prenese virusna infekcija. Naravno češće provjeravanje prostorija i to je ono što doprinosi takođe da se ti neki putevi širenja smanje da ne bi veliki broj osoba oboleo. A imamo već da su čitave porodice bolesne od onih najmanjih pa do najstarijih.